Pa dobro, Savo. To vas upoznao, ima tu. Drago mi je ja tebe da sam upoznao. Čuje on mene, čuje me. Kako si, Savo? Dobro sam, predsjedniče, šta imao? Dobro, Savo, da li si ti video poruku koju sam ja tebi poslao u inbox? Nisam. Nisi video da sam ti poslao broj telefona na koji da se javiš? Nisam, čureta. Ajde, kad budeš završio live, da uđeš kod tebe tamo i da pogledaš, poslao sam ti poruku na koji treba da mi se javiš i da se dogovorimo da se vidimo. Ne mogu sada da uđem s telefona da ponam kad je to bilo, ali kad smo prošli put držali live, poslao sam ti poruku na telefon. Jesu, dobro. Jer piše. Piše predsjedniče. Eto, i ko posto laže? Predsednik laže. Eto, sad ja ispadam. Pa ne da ispadao Savo, nego ti nabeđuješ na mene, govoriš kako predsednik nije od reči, kako predsednik ovde hoćeš da nabediš na mene, kako sam ja najgori, koga si upoznao, koga si video, a vidiš da je do tebe Savo, da mi pustiš telefon da se čujemo i da se dogovorimo oko svega što smo pričali. I da se vidimo. Ja, to je do tebe, malo da odpočinu. Evo to. Pa da li je to ljudi moguće? Pa moguće, samo moguće. Sad ja mogu da kažem da si ti predsjednik, a ne predsjednik tebe. Eni Vosna zove. Šta radiš samo? Šta ima novo? Gde si krenuo? Pozdrav za Pariz. Šta ima kod tebe, predsjedniče? Ništa, pravo da ti kažem, evo, počela školska godina, počeli problemi i onda, šta da ti kažem. Kakvi problemi? Ljudi onda da djeca neće u školu. Ma hoće, prvo što neće u školu, drugo što traže non stop neke pare da im dam. Kao da nemaju roditelje, kao da sam im ja tata, znači, samo od mene traže. Neka, hvala Bogu, treba djeci da pomognu. Pa pomo, normalno, pa pomagati, uvek ćemo djeci pomagati. Ako treba pomagat ćemo, evo tebe mogu da predložim, samo Just Mina kaže, prihvati me da igramo posle, ajde evo Just Mina, prihvatit ću te, ne znam ko si Just Mina, ali ajde, možda tu. Jasmina je zvana. Molim? Pa dobra, Jasmina riba i pol, odmah će se zaljubiti u nju. Ne, Bože sačuvaj, ja sam samo zaljubljen u svoju ženu, tako da nema nikakve šanse, pa da je ne riba i pol, nego da je tri ribe. Jel ti dobra žena, a? Pa rekao sam ti prošli put, ne da je dobra, nego najbolja, ti Daj da kad bi ti po... je pozdravimo, predsjedniče. Evo, pozdravi, čujete ona. Hoćeš da kažeš čao mom prijatelju Savi? Evo, maše, neće da priča. Ali Je, čuje. maše mi ja njoj reći. Evo, ma, sigurno te gleda da vidi s kim priča. E, to. Pa da znaš. Ma, godina... Tako da predsedniče, samo da ti kažem ti predsedniče, znači, posle kada sam te ja već nazvao predsedniče, Savo, da pošalješ broj telefona i da se čujemo ti ja, da se dogovorimo oko svega, eto da vidiš. Važi, Eto, vidiš da predsednik ne laže, ja volim da sam iskren. Ja volim da sam protiv sebe, nikoga više. Evo je tako, predsjedniče, ti se načapao kad je Bog po zemlji udu. Moj Savo, malo sam ja se načapao, te bi trebao bi još. Nema, kud bi se presadić. Ima, verujem. Neko je davno rekao, Savo, bogata smo mi zemlja koliko su se nakrali u njoj. I još ima da se krade. Kradeš li ti? Bože, sačuvaj. Ja da kradem ne bi bio ovde na TikToku. Ne mogu da vjerujem da su tako pošteni. Pa ovo je, pa se, pa ti i ja, pa možda dve najveće poštenjacine na TikToku. Ma nisi dobro na TikToku, ali u državi ti Pa čapaš. odraže. Najpošteniji nije, pa dobro, pazi, država je na TikToku, svi su ovde. Tako, dajte. Samo, o Lazare, hvala puno Lazare, evo ga, hvala Lazare. Se posle privatno. Javi se, pusti poruku ili se javi na Viber ili na WhatsApp, pusti mi poruku pa se dogovaramo. Beži. Ajde, živio. Bio. Samo smiri se.
Samo smiri se. Vede. Vede. Samo smiri se. Vede ovo sam. Dva klošara, tako je ljudi. Baki. Gledaj. Ljudi, Baki, hvala za share. Majdo, Arnela, ljudi, hvala svima. Samo no, ne mora vam Bog pomoći da serujete. Gledaj sad, ve. Vede. Ne jedim, ne jedno, ljudi. Idemo, poli. Sad će vama biti poli. Sad će vama biti poli. Sad će vama biti poli. Ljudi, bitno je samo da ga jednu uzmijemo, da ga krinemo, ljudi, šprda, to on će nama, ljudi, zavegla. Glavu u veliku. Tačno glava ku fenjer. Glava. Usta. Evo ga opet, ljudi, spid, evo ga, ljudi. Arnela, ne. Ljudi, filijemo, laj, ljudi. Ljudi puta tri. Fičko, Fičko, jasno, Denis King, Vaja, Smart Mobil, tako je ljudi, respekt svima. Tako je, Arnala, Zetonja, tako je. Auto, Vaja. Savo, šta ti glumi? Glumi, da ćemo vas popisati, popisat ćemo vas. Savo, jesi ti kad stavio dva prsta u usta sebe, pa povraću? Ha? Jel stavljio nikad dva prsta u usta? Sad će, ako nije sad će. Stavi si kad stavljio dva prsta u usta. Ljudi puta, tri idemo svi. Ljubi vas, brat, idemo svi. Jedni srami. Idemo i na kantat. Sad idemo. Vani da ljudi imali. Draga, no. Ja jesam da pušio kada kopa kanal. Samo da ti ne kopaš kanal, šta je problem? Da, ljudi, da gledarimo za stoko jedin tako. Da, ja, ljudi, ste, brat, Simiću, Smart Mobil. Mensuri! Samire, evo, evo Samira. Samire, Samire tako je, Samire. Ljudi, da, ljudi, ubijte ga komarka puta tri. Ljudi, idemo, imamo 8 sekundi, 7, puta 3 je sve, idemo svi. 220 ljudi, 220 ljudi, ne moramo snaći. Sori, Nedim, Nedim! Ili on moguć? Ili on moguć? Ha? Čuje ovo, mater. Baja, ljubite, brat, Smart Mobile. Ljudi, respekt s njima, Nedim, Nedo, Toni, 10, Smart Mobil, Nedim, Simić, Dragana, Mensu, Gavi, Zastrem, Anale, Zelunoviću, ljudi. Fičko! Ali ja mislim da će doći sad naši ljudi, a? Djevo kosti. Platne kartice, premium kartice. A? A sad će biti. Ovo je donio te kartice za pranje kamiona i to auta. U njega su. Savo. Ljudi, samo serijemo. Sad će Savo vidi za koji se perdu goveda vežu. Eto. Savo, Savo, na malo. Tako da, hvala, gdje spusti to? Gdje spusti? Oće matere. A zašće matere? Vi sami, u varinki, domaće varinki. Hoćeš domaće varinki od koze, jel? Ljudi, dijelimo live, ljudi. Ljudi, samo serijemo live, ne di me ljubi. Jedno ovdje, golube. Ičko! Da, ljudi, da, ljudi, zovite nam, ljudi, šir, da napravimo šir, da ga podelimo. Šta ćete biti? A najbolje kad dvojicu popisamo, znači, mi svi popisamo vas dva. Mi svi? Koliko vas ima? 1000, 5000, 100000, šta ti? 10000, 10000 nas ima. Šta će da li stopati? Ej. Jeste tato smrdi u kofort. Ovo smrdi vam čuje, sve kog se odpalazi, le. U fort. Namire Kovačeviću, ljudi, gdje ljudi naprate jedan šir pravi momački, ljudi, naprate jedan šir pravi momački. Pravimo šir, pravimo šir. Pazimo kraj, ljubi vas, da. A? Pazimo kraj. Uopće ne rekao mačka. Dva.